Apollo su stream. Hai tre pittavani. Ulazzo. Hai già. Ma sti cazzo, senza nuovi skin. Indigo. Ah, Alex. Sai. Ti sfiggi nuovi skin, senza copia. Sai. Srani? Ma sì, sì. E i tuoi fini sticchi è srani. Tutti mali. Tu hai chiesto a me smirati. Oh, mi sono in braccio da me sto triste. Io ho un bratte. A tamo non hai put. Da, non hai put un intar. Kaka mi skin io. Cioè che hai sei te tu parti, io non sono da lancio non vai. Creati, fademo kaka ci vuoi. Da sto solo ci vuoi. Vai. Io mi ovai style, love you, style boli. Brate, gledaj ti ovu princezu kao. Tomu žena, najče. Kad bi imao kvijel... Šta, najče, ja sam taj skin slora sočeno kupio, sam ga refundo brzo. Ne seri? Da ja, da vidim shop, ja uđem u nju i sločeno kliknem purchase, ja brzo refundo, brate. Brate, mora, brate, pričaš porije i da postaneš da mučiš. Da, mora ako se uvežbaš. I ja listam dole i mi izašao mi ovaj omiljeni skin, ja odmah purč haze. Počneš pričaš polako, onako, ovako laganica, i onda se fokusiraš da ne mutlaš, i rešim problem, brate. Kažem, bule legenda, brate. Ti mi što me čovječe. Znači, ja što mu pometujem, brate, kada sam ovaj... Logoped. Logoped, znači. Scratch supply drop. Logopet. Craft weapon. Collect bars. Health shield potion. Place that return dealt damage opponent. Hit weak point. Destroy stone. Headshot elimination. Stretch. Explore. To je s tim Martin je lio ovo partiju što ne odiš kod nas. Evo me zamirat. Kakav ti je ping, Martin? Ja sam samo što gledam sve što. Sad će vidim. Brate, stoji mi da je normalan, nego što je problem, izgleda da sam loše lančovao, brate, Fortnite. Počto mi tamo na početku u settingsima piše da je 130. Treba mi piše 50 da mi je normalno. Sada ću restartat Fortnite. Gleda, ti će igra creative, brate. Koji ga je creative? Tica. Brate, on je bolestan, majke mi. Gledaj ovo, ceo dan igra je, brate, li ti bolestan, majke mi je bolestan. Bola sam što poslije. Brate, nešto ti je slabije čujem. Mene? Mhm. Pa pojače me eventualno. Ma ne, ne znam, k'o da nekako... Pa kad mi je pojačao čubi me dobro. Ajde, sad je dobro, okej. Si me stavio na 80 eventualno. Pićevo. Uff.
malo zombi folka da se faksa. Default, bebe, to. Default majač. Pardonček. Što je bilo si još, ja tam, što mi uvijesi? Restartit ću port. Če me čekate, a? Čekam, što iz... Sad će neki sad vremena, brate, da igram, tako i idem posle. Već? Mrtva škola, ma bez, brate. Iznervirao sam se kvas. Tobom. Kako ga vi jeli skin jebate, šta je ovo? Ja ne mogu bez tebe. Koji pišti kao rat. A jeste vidjeli novi starter pack što izaš? Ne. Idi vi vidi skroz kao fištik i nekako. Agent fištik. A brate, ti stvarno upali live jebac? Debil. Ja bi bio samo ovaj Joker pack zbog Jokerovog pickaxa i zbog Joker skina, to je to. Ništa. I ovog plašt, mislim, ni to ne bi. Dobro, dobro. Gledaj ovaj, brate, za... Za 7 euro, brate. A to? A dobiješ 1000 V-bucks se isplati se. Što ne uzmeš, brate? Budu, pa ću uzmeš. Neki dat. Skin mi je uloženo, skin ko skin, ali ja bi samo za zbog 1000 V-bucks. Jer da imam koliko... A što ne igraš, ako si povratio na onaj drugi akaunt? Što ne igraš, pa da imaš Travis Scotta? A to neće, to je on uzao se, a bi ja sam povratio ono što je su moji akaunt. A da. Taj Travis Scott je ukraden akaunt i onda svoja shvatiš. Da, glupo je, brate, glupo je. Ovej... Ako će vam iskreno, brate, neko je dao pare za to, čekaj me smrt. Bukva. I ono skena, jebite. Debil. Sad mi piše da je dobro. Da, ili ti izaš ono kao kon... settings kao, ono, ali tako? Čekaj da smutam. Gotov. Kick. Gdje ima da se vidi novi starter pack? Idi u item shop skroz dole. Sporting Pro, je li to? Ne, skroz dole. I vidiš da su ti ova tri skina. Aha. E, i vidiš kao strelicu i samo klikni jednom izaći ti kao fištik. Unlock 1000 V-bucks. Čekaj bre. Koje tri skina, Burazer? Jedan skin i back bling, taj. Dobre, gole, šta ti me priča? Evo, sharem ti screen. Ma nema to. Unstand. Mora ga nađeni se, a lud, brat. Gledaj, share screen. Nije matin brana, Burazer. Idi share screen. Daj sam li. A, ovo, fištik kao mrtvi. Da, Evo, pronašao sam ga. Fuj, što je ružno, jebem li ga u glavu njegovu. Ja bi samo uzmeo zbog V-bucksa, brate. Zbog ničeg više. Fuj. Neć. Sam i ovaj... Samo da im neki skin možda drugačiji. Koji ti svi imaš skinove, Martine? Pa imam tu neke. Koliko imaš skinove? Nemam pojma, brate. Ja imam? Kupljenih mislim da imam 1, 2, 3... Znači ja kupljeni skinom... 4... 4 kupljena za V-bucks, ja mislim. Ja imam za V-bucks kupljene 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ostalo nešto iz Battle Pass. Jako ko zna koliko imam, brate. 8, 9, 10, 11, 12... Ovog nisam odavno igrao, brate.
13, 14, 15, 16, 17 kupljenih i ovo ostalo su Battle Pass. 3... O, ima Kuno Meseri, taj skin je dobro. Dobre, dobro. 4... Kunica, 5... Opa, Gangnam Style, pum pum pum, znači... A dobro skin ovo što ja koristim. 7... Jeste, dobro, dobro. Tanak je, mali je. Perfect. 8... Aleksar, on samo ovog fištika. 10... A fištik užasni skin. Ima sigurno preko 3 skina okupljenja, brat. Možda još. Mora još jedan Indigo da ide, brat. Dobra pesma baš. Dobro. Lupa mi ovu kako se zove, brate. Kako se to kaže, brate? Nostalgija, brate. Ono smo i različite kurzica. Što? A? Što? Pa tad izbacio te albume, brate, 2018. Tad to nije... Koji Indigo? I slušalo se, brate... Neko to kasno, ja sam mio to tijeli Boba, to je Trajhard. A, znam, neću se tebe, više ne... Ja mi nije tamo... Butko. Neću se tebe, više ne jedin ja. Ne može ne jedin dan, ne tebe, ne jedin. Butko, sad mi je FPS spojena, a jedan je vratio se na 144. A brate, u lobiju već i to mora da, da dropa FPS. Bukavno. Ne mogu verem, brate. Mora jedan debil da bude taj što ruši. Dečko. Ajde ga. Tam. Ne znam to. To je nekako što sve je jasno. Ja i volim koji ispadamo ko najveće debili što pevamo. Ako da se se ne čuje pesma. Uđeš na live, brate, i slušam. Znači. Više ni jednu noć. Znači. Bule, brate, ti imaš to live za pevaj. Ja sam ti rekao. 100%. Kad bi išao u Zvijezde Granda, kad bi išao u Zvijezde Granda, istarali bi me na glavačke. I Djoko među noge. Dobre, dobro. Vule za Vuka, dobro. Dobro je Vule. Nije, nije. Ko Mile. Mile cigance, da se vaha. Fora na početku, brate, davao nam puške i sve to. Znaš? Na početku mi je davao zlatni spas, brate, svaki game. Da. I stvarno smo mislili da je dobro. Ali mene više volio nego Arsu. Da li? Meni više davao. Ko što se krenu čmariti, tičku? Nekako se mi krenu čmariti. A su sjabali FPS u igrici, šta je ovo? A, dobro, cijep. Meni je dobar, brate, ja sam žalim. Meni na početku. Znate, meni je u lov lobby bio drop i sad mi jedan drop pojel ga stabilizovao. Kad ne vidim, odmah znaš što. Kad ne vidim, odmah znaš što. Vidi ga. 33 bela. Le, ubili ga. Ovdje si kilo. Alex, opet farma botov. Ma nisu botovi. Da, Alex opet botovi ubije. Ma, Alex opet botovi ubije. Opušten, Alex. Doji se likovi. Ja u šalutu stižem. Sluši, ja nemam šilbu. A ne, ovdje bio vule. Stižem, Alex. Ajde, ovdje. Ajde, isfarmamo.
Gde je Aleksa? Aleksa. Ma Aleksa, te stiga. Evo, brate, dvojica. Ne, no ga, ne ga, ne ga, ne ga. Boss. O, iz kući. Gde si, brate? Noka. Da, vidim, vidim. Bra. Noko me puca, ne znam odakle. Evo ga ti mi ti. Ja me mijenim. Uuuu! Ou jeba! Pazi. Čekaj, ovdje mi je meni, ovdje mi je meni ovdje. Šta je ovo, brate? Ede, drži mi. Drži. Sve što je tribelo? Ne! Noka, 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 bule! Ne, brate, ne, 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 ne. Mrtav. Bravo, brate. Kaže, noka, noka. Mrtav, pa uvali mu kasne reakcije, brate. Ugle, skar, brate. Što mi je ukro skar? E, svaka ti dala vlada izbuna. Smij se, smij se, treba će tebi revive. Smij se, smij se. E, treba će tebi revive. E, likovi, evo. To malo, vidi kada je meni karti debil. Imam zlatni kurac taj, brate. Dobar je, brate. Indigo. Ja to smanjio, brate, ma da. Ma nije to, smanjio. Pa ja smanjio i mikrofon i zvuku, brate. Na kojem je sensitivit igre? Au, mnogo, mnogo, mnogo je ovo, mnogo je ovo. Čekaj, bre, ej, bule. Ja vozim, sad ću. Imate mine, gdje. Aj, upadi. Imam. Kod profil vozača, bre, brate. Ma imam ja svoj, brate, Jugo. Dobro. Jugo Bambina. Jugo Bambina. Šta je ovo nekada? Evo ga, drop! Sad će ga odvojiti. Uuu, GG! Uje, aj! Sad ćemo ko će godi. Ne diram ništa. Ni loot, ni ništa. Smijem. Martine. A? Aleksa. Sijem da otvorim drop, treba mi za challenge. Znači. Evo, ne uzem ništa. Bez punje boss. Treba mi za challenge, to ću da vas. Ajmo, majstori. Evo, gledaj. Evo, likuj. Evo, koje će nam. Krekan jedan. Abri, imate minije, vi jebote. U jebote, ovaj što mi je napravio. Dvojica kod mene, trojica kod mene, bre, gdje ste vi jebote? Jo. Au, brate, ovaj su. Ovo je upao da ne sluša, bre. Au, ali vi tryharduju obično trios, ovo je ludo, majke. Bukavno, tryhardaš pubove. Onda, znači, moraš toliko da budeš loš igra. I retardirana osoba. Ajmo, Aleksa, tryhardi i k njima, brate. Aleksa. Ono, Aleksa se sutra naravno nazove, Aleksa on tryhard. Aleksa, nemaš boksaš ili nemaš shieldove, brate. Oni, ako ga hitaš, oni mogu se shieldio. Ti se boksao, ti nemaš zašto se boksaš. A u brate, ovi nemaju pojma šta rade, majke. Vidu ovog brata, ovo... A u brate, Aleksa, ajde. Ako je ovaj... A ovo... Došli i drugi s njim, brate. A daj, tere, ti se... Ludilo, majke mi ludilo. Artišan, kod učin. Kako ovaj, brate, ne znam hoda, brate. Da i ti uzim, moj ime, Artišan. Pa daj, bre, ima nešto s kartica, ti si volj ponaći. Ma ne to, ne, nego da uzmi da bebe. A će, pobegne. Ođe. Bez kartica će pobegnu sad. Vidi ga debil. E stvarno je debil, brad. A mogu je moje uzeti i ribu. To smo ubile kartice, brad. Mati se, alo. Koji debil. A džoku će se, brad. Koji debil, brad. Debil, majke. Idi, brad, ti se tamo makar da umrš, da jebati. Ne, bo, bolje umrš. Sad će igrati 1 na 3, te tu bije sljedeći trijog na koji ne iđe. 5, 4, 3, ima gotovo. To, kad Aleksa zajebe stvar, to... Šta mi se? Evo, ti srećni sad. Ej, ne, jedni se. Aleksa srećni, nismo bili. Nemoj lobby, gledaj. Idi red up, tako. Jao, izašli. A debil ne možemo dokaže, brate. A, majke. A ja? Uvijek kad si iznervirao, moram u ovo... Nemoj da li imaš, Aleksa, stavit ću na redine. Evo ga. Sad neće moći. E, dobro što je party leader, znaš, ne može ni da nam uđe bez njega na.
Tako da, ali nemoj da li imaš više vule jebem tu glavu. Neću. A mi se glupiraš. A hoće po neki put. Indigo. O, što Martin tako pije vodu. Eksperimentir to, Aleksa. Ja ti da slušaj. Ajde. Vidi, slušaj. Koliko mila, brat? Za 2 sekunde i ode liter, brat. Ima se može se. Ima se može se, kaže. Kapacitet, brat. Pa kad ti dala vode iz bunara. Znači. Iz bukala. Bukel. Bukalčina, beba, tu. Če ja prodam, će okračim da mi se proda ovaj komp, onda će uzem jedan tu drugi badbani komp, brat. Dakle, što ti kada ti imaš više? Ha? Specifikacije na toj kompu. Imam Ryzen, Pekka. Ne znam brate, moram da imam kompu. Grafiku koju imaš? Moram da odem ili nakupujem odem. Ne znam, moram da vidim. Brate, kako ne znaš ili? Dobro brate. A mori da rušiš, ćeš umreti ako ajde, ne rušiš brate. Će plakat kad ti ruše buildinge. Plakat ću brate. Najme brate, mi plaći zbog toga. Evo, brate, sam. Dropa FPS na što odulobio. A vidi, jedan FPS mi sam. Koji sam ima pro-editing, brate, pro-editing, majke mi. Ma nemaš ruke. Znači se Aleksa snimi diss track, jedan tamo mu... Amo dođete vidite, brate, pro-editing. Alo, Jota. Znači se Aleksa snimi diss track na muđu. Neće. Pa ja, neće, brate. Mora se. Nisu četiri stane, sve ti bih. Ovo je južni Alex. Južni. Najkrek. Uff, tank te boost driver. Znači boost driver. Tank te boost driver. Smo se ja i ti u isto vreme zavalili. Znači. Hoćete čuti, ja ne noći. Fakultetsko pitanje, slušaj, ali ne, moraš da se... Ako ti ja stavim prst u dupe, znači ako ti ja stavim prst u dupe, kome je prst u dupe, to meni ili tebi? Tvoji prst je u ovom dupe, a meni je prst u dupe, a Martinu Milina. I meni i tebi, bati. Nije prst u dupe. Pravi pump, GG. E, našo si i pump GG. Alex, baja da ću klip. Thank you, my boost driver. A, moj kanoko sam bota. Alexa plače. Alexa plače. Gle, kod vule ta obojica. Dođi, dođi. Alexa plače sad, majke mi. No dobro, ne mogu više biti. Pa znam da ne možeš. Kaže Aleksa planče, ja vole legendu. I ja ih ubio. Ne mogu mi nikak više. Vole kidera, neću. No ja. Neću. A nisam kidera kad treba thumbnailu se praviti. Pa ne moram ispraviti, brate, više. Možda ja dajem. Si čuo vole, brat, daj mi da mu pravim. Koga je? Ne, ne pražiš. Hoću da mu pravim. Ne, ja ne volim to, brat. Ti mi pop šikaru, brat, da mi napravite, ne. Koga jebe, brat, neka koristi jedan, brat. Ovaj, brat. Ko Martin, jedan jedini, brat. I Martin. Jo. Neka koristi jedan tam nego koga je, brat. Thumbnail. E, iskreno, aj reci da ne znam da mi napravim thumbnail. Pa da nema tebe bi koristio jedan brat. Ne bi sigurno. Ne, bi platio bi naprave brat, a? Da. Platio bi. Onda, $10 po thumbnailu. Da. Po te gas brate. Da, da tu. Pite na test brat. Ode bo. Ode bo.
Жаре как? Имате два миния да позаймите. Има. Окей, онда. Окей. Види! О, нешта е још имам, а ви не. Хочете да вам покажем? Не. Dropi tu i čovjeka naći ih. Samo znači pored njih, ono, mjesto. Pusti, na onoj plaži kad ideš, brat. Aleksa, koliko ti streamaš za YouTube? Već. Nemam pa. Od prilike. Pa, brate, pravio sam pauzu veliku. Krenuo sam bukvalno prošle godine, mart, tako pa sam onda napravio jednu pauzu, nisam streamao maj, jun, jul, august, pa sam onda u septembar krenuo malo nešto, pa sam batalio i ono to. Ali streamer, brate. Sad da sam streamao ono non stop svaki dan, brate, sad bi imao 1000 subscribera. Sad bi imao burac. 1000 subscribera, 100%, brate. A slušaj Martina što priča nešto pozdravljeno. Skroz nevezano. Imam bi 1000 suba, brate, garant. Bibe, brate, 100%. Jače, brate, jače. A ti Martin kaže jače. Ti slušao Pelete u pesmu, brate. Gle što, a? Slušao Pelete u pesmu, ja se uvatio za glavu, brate. Koji Pele jebate? Pele majstor. Jedan. Pošaljim mu link, on je odavde, znaš iz kako se zove, iz ovih sela, brate, iz ovih sela, brate. Au, ona jebem te desu, ovi mi nije pokazano, desi, ko znači ti, brate? To upravo sam na priči. Jesi ih našao? Gdje sam upravo? Jel ovo? Možda ih, ali, konjeno, si glup. A, gle, majke mi, čoros. Daj mi mehanizme neke, vole. Nijem. Na seri, brate. Nijem, brate, uništava i ovo viš. Evo dole ovaj prodiči. Čekaj, imaš ovdje... Slovio, brate, pa to. Evo, brate, od ona je... Od auta, od broja brode, ja jednog dobiš. Evo, od prodiča sam dobio 1, 2, 1, 2. Izvini, ne ljubi. Treba mi, brate, još dva komadi. Još dva komadi. Još dva komadi. 100 komata prije. Ale... Evo. Au, pa čime će idemo, brate, ako to polonči? Ma imam ja, brate. Daj, daj vola, ajde. Nisam ništa dobio. Nijedan! Nijedan! Jebe! Ali... Skemali. Nijedan. Još nemamo ni do zone, kako dodamo, još ti polomio, brate. Ej, imam za tebe jedine Martine. Drž. Ček, ček. Šta ima? Ček. Split, evo. A, Aleksa, da već u zoni, brate. Sad kad mi spadne ovaj kurac, radi toga. Gle, Aleksa nam pokupio auto i pobegao jedan u glavu. Imamo ovdje kamion. U, taman će da dobijemo i mehanizma, če. Ima kamion, ovo. Lek stream, ljudi. Lek stream, brate, čo? Lomi ovo da dobijem mehanizam samo, a kamionom će idemo do tamo u pičku matu. Evo ga mehanizam, ajde upadi, upadi, upadi. Ne vez. Ajmo ovo, šibaj tamo. Šibaj! Šibaj, majstor. Leon Raid. Leon Raid. Leon Raid! Leon Raid. Leon Raid. Leti svi chat Leon Raid. Ljudi! Leon Raid! Leon Raid! OMG Leon Raid, pa gledajte četiri vas u sto. 69 ljudi na stream, 36 lajkova. Ja ne mogu verujem, brate, Leon Raido. Leon Raid, 80 ljudi na stream, brate. Au, ne, seri, brate. Au, buraz moj. 70 ljudi. Au, brate, Leon Raid. Au, ne. Aj, bacite mu svi sub da počne plaće, brate. Da može plaće. Leon Raid. Junaaa! Ti u chatu Leon Raid! Ne mogu, verujem, brate. Leon Raid, brate.
Ha, na level 3, čekaj. Evo hvala ti, brate moj, hvala ja, puno. 84 lajka, GG, brate moj. Hvala puno, brate. Ne mogu veram, brate, majke mi, ne mogu veram. A, koliko si mu stavljao Leon, ovaj, creator code, i treba te reći, znači. Hvala ti, brate moj. Muđa raid, znači. Znači. Baka prasa reći. Opa, 250, brate, sabo. 250? Da, 253. Me sprdaš, brate. Da. Serio, gdje ćeš? Lale, brate, izvlačim giveaway. 100%. Izvlačim giveaway. Izvlačim giveaway, ljudi, izvlačim giveaway. Izvlačim giveaway sad na 250 subova. Lale, brate. Jo. Aj radi se, aj radi se ko Mihajlo. Aj ko Mihajlo se radi. Izvlači moj brat giveaway. Izvlači giveaway, brate. Što ti ne znaš za giveaway, brate? Bo, giftaću neki dance shopa, brate. A koliko imaš jebate? Imam 200 i nešto. 97 lajko. No ne, 400 i nešto imam, brate. Au, brate. Evo ga jedan dislike! Aaaa, deki! Deki, brate moj, spavaš li mirno, deki? Svi što su u chatu, bacite jedan dislike. Najjače, ovo Martin jede proju. Deki, hvala ti, brate. Leon te rejdane, seri. Koji sam ja user, brate. Ule, ljubom moj. Bolim kurac, ja njega ni ne gledam, brate. Ja sam gledam luđu. I učim kako pravi baviti baka. Učiš kako... Streamo da ono? Sad je prekinuo. A ne, brate, završio stream, prebacio gledale se kod tebe i nije ti ni ušao stream, neće. Jeste, ušao je, krenuo se smeti kako mi je bila reakcija i kako ja i ti vrištim u pozadini od smeta. Znaječ. Ja mu ušao bio na stream. Brate, 258 saba. Aleksa počeo da plače, brate, ovo. Hvala ljudi, puno hvala, brate. Ja se razbogiva, već! Martine, Martine, hvala, hvala Martine, hvala. 100 lajkova, brate, 101 lajk, GG. 1 dislajk, hvala Deki, hvala brate, hvala puno. Jo, brate. Al mene, znači, ja... E, ali Aleksa, slušaj, Aleksa, pametan si ti, si im ustavio ono, sad Invictus, ovo ono, ti upadne live. Da, pa joki nisam, brate, pametan. Evo su likovi, ljudi. Da stavi muđa i... Muđa i nisam, znači, muđa i nisam. Muđa i nisam. Muđa i nisam. Invictus muđa, brate. Uj, PS5 Inc! Ovo je gore. Invictus Steel. Sam što idem još ala Hogbar, tako je. Znači, ja što rušim naše buildinge. Au, brate, pazi, imamo i leđa, neko me odigra rušno. Ne, Leon te ovaj. Put, jako, put, GTX 1050, Ryzen 5, 16 giga rama, brate. Ne mogu, veram, brate. Ovo drvo ću ovako da kupim, brate. Ajde, drvo! Alo, alo, van HP, van HP, Aleksa. Ma nokam sam ja, brate, ubili me. Alo, Joto, vaj mi pravi. Čekaj, brate, izače da mu trsnem ovo, brate. Ma daj mi pravi me revivati, alo, ne! Trojica su tu. A deč te revivam, brate, to. Pa zboksaš se, konj. Vidi. Vidim neki bet. Sam otišao, brže, lagani. Na koliko FPS igraš? Na 120 FPS igra. Nokan, nema veze, ja sam noko jednog, to je to. Ajmo. Aleksa, će trasaš giveaway, ajmo lobby da Aleksa trasaš giveaway. Da, giveaway ljudi, giveaway, stigu sam do 250 suba. Aj, aj ti, kako se zove, Bule, aj ti brate, izvlači.
Ne znam šta da napišu u chatu, brate, gifta nešto. Ček. Dobro, ne gleda puno ljudi, tako da okej, ekspert sad. 11 ljudi gleda. A šta, lada. 102 lajka, 250 sada. Čekaj, gledaj, kako gledaj. Giveaway ljudi, giveaway. Gift ću nešto, mislim da ima neki dance od 200, a? Sad im ima. Ej, ali si se pretrgao od 200, brad. Sad ćemo, da li ima neki, ima neki brate, glupi brate, neki dance bro. Bolje od 300 ovaj, ovo srce, kao. Ali sam počeo platiti. Neću, baš, brate, nisam mogu vjerati. Zajebuj Mikija, sto pošto. Nema ja, koji si godišt? 2002, brate. Ajde, šta, ne znam šta da napišu u chatu, brate. Aj sad ću share, aj share screen. Share screen, uđe preko onog, kako se zove onaj. Od koliko ćeš da giftaš od 200? Samo jedan ima od 200. Samo jedan, a? Da. Čekaj, daj, ovo, koliko imaš feedback sada? 420. Napišu svi gv da... Čuti bre, bule. Pa da mogu da... Aleksa, koliko imaš feedback sada? 420, brate. Pa gift je od 300, makar neki vrep ili tako nešto. Ima i bolji ovaj od 300, dance. Share screen, alo. Koji bre? Aleksa, share ti screen. Neko srce, brate, kao. Uđite svi, znači stavljamo ovog lika. A, čekaj. Čekaj. Ajde, uđi na volet od srce. Misliš da ovaj neki... Da. Pa ne znam, brate, bolje dance neki. Vule, nemoj da ubacite, samo neko piši, ću napisali gv, ej. Ljudi, napisite svi u chatu gv, svi u chatu gv, ljudi, svi u chatu gv. Vule, mene stavi gv. Aj, napište. Da, i ti, Martino, brate. Aj, svi u chatu gv. Čekaj, ulazim Discord. Nemojte dva puta da pišete, dovoljno je jedno. Svi u chatu gv, svi u chatu gv, ljudi. Nemoj spamovate bre, alo bre, ej. Dobro, brate, vidimo. Ubaci ovog Nemanja Kadrić, Jovan i Maša. Čekaj, ctrlc. Čekaj, znači, pišite jednom samo, molim vas. Zava i opet nastavlja, brate. Pa, brate, šta da im radiš, ne možeš, jebot. Izvoli, koristi. Crtrlica. Eto, dobio si brate, 58 subscribera, najlaganije za... Brate, ne mogu verujem, brate. Vola, ne šeroš na skinim, brate, šeroš... Šeroš Fortnite, brate. Svi u chatu gv, ajmo ljudi. Šerom Fortnite, serio, nisam znam šerom Fortnite. Jedan me dovoljno samo. Čekaj, da vidim. Bože. Jotov je iz... Iz... Si izabro mene, znači! Napiši samo jednom Jotov jebote. Jotov je iz Bri. Gle šta radi ovaj. Napisao sam druže pa... Ali gledaj, ne mogu jer spamaj, onda ne mogu da... A Jovan i Maša si duplo, bre. Jotov ne... Roške, Jotov... Jovan i Maša izbriši jedan. Jovan? Pa to je ime, brate. Ma, jel ti vidiš da si dva puta napisao Jovan i Maša? Gde? Aha. A gde? Jebote, Vule, molim te, gledi malo, brate. Ema, ko je napisao? Ko je Jovan još napisao? Ovo je LinkedIn. Mene tri puta, malo pre tri, Martina. Ljudi, svi gv, svi gv. Jabe, Martina si tri puta jebote. Ljudi, samo jednom napišete i to je to, brate. Sebe da ubacam. Ali, slušaj, meni nije loše, neka me napiše pet puta. Dobre, najče. Jovan i Maša, Vule, Roski, Jotor. Čekaj, možda dođe još, vidim, 8 ljudi, brate. Da, bre, će čekamo 3 sata. Da, ajde, ko nije na pipi su govor, neka napiš.
Evo, ja ubacujem i ove likove, brate. Ne vas. Ubacuj, brate, sve. Nemoj da ubačiš ono ako nisu napisali GB, brate. Pa ne mogu. Pa šta ne mogu? Pa gled osnov korisnika, svi sigurno su to oni, ali da bi jeli misle samo da... Čekaj, ušlo 10 ljudi na live, brate. Kako njima da gifte kad... Da bre, da, svi koji su na streamu, alo. Nemoj ti glupo vole, samo ovi koji su napisali GB napiše. On počeo ubacu nekog od pre pola sata što napisao PC, brate. Dobro. Čekaj malo, Vule, polako, brate. Čekaj, nemoj krećiš još. Da, čekaj polako. Vula, napisao si neko gio, brate. Brate, kasni mi stream, šta je ovo? Ljudi, napišite svi GV u chatu, svi GV u chatu, ljudi. Svi GV u chatu. Brate... Evo ga. Master playing, to brate. Master... njega. Ali jo, tu pogledaj, master player. Pišite GB da ucestujete na... Far... Pinaj mi ovu poruku da vide. 105 lajkova, seri. Ali jedan dislike je tu. Deki, brate moj. Nije on bre, neko je od ovih što je ušao. 100%. Nije, to je to. Aj, čekam još dve. Čekaj bre. Nema, pa više čekaš brate. Pa čekaj brate, šta? Pa će ti pođu neki brate što gledaju. Gledaj, 9 korisnika, gledaj, 9 korisnika. Ja kapiram da je samo ovaj Nemanja aktivan, on banuje ovog malo. Iz ove kore. Znači, to je to, vrtim. Ajde brate, to je to, nema šta više. Znači, koji su ušli, ušli su 3, 4... Od neće nikoli će ti uđe, brate. Ako stane na prazno, to mora jer ima malo više. Da brate, pa to je fora, kontaš. Nema veze, šta to je fora, kaže. Ajde, samo vrti ponovo, ajde. Hajde, gore! Jebem. Ajde, vrti ponovo. Jo, brate. Herimo, koliko izlačiš dva gifta? 260 suba, brate. GG. Jebot. Čekaj, još ubačio ovo. Idemo! Idemo! Ubacio... Idemo! Ti, ja? Zvuku bullet, evo. Zvuku bullet. Ekstra, brate. Koga još treba? Brate, jebi ga. Znači, Nemanja, ti. Znači, Nemanja je bio, bre. Ima Nemanju si ubacio, tebe. No, za još jedan da vrtim, ili? Pa, ajde, ubaci njega, brate. Ubaci ga. Pa, ubačen. Jeste? Abra, on ti je ubačen, znači stvarno. Čekaj, šta, gifta ćeš dva, a? Ja mislim da je on ubačen. Ne, nije ubačen. Ne, dva, brate, jedan. Pa onda šta da mu kažeš da vrti, gotovo je zbog koje sebe. Ja, to... Dobro. Sad će gifta, maj ugasi, brate, ovaj... Dobro. Znači, Vule, ga ubacu sad kad... Bau, brate, Vule, ti su... Pa nije bio tu, Buras. Nije bio tu, šta? Bio je tu, on je napisao, brate... Pa evo ga, tu je bio. On je među prvima, nije bio tu. Vidio sam, nije bio tu. Sad si ga ubacio. Ajde, vrti opet, aj vrti. Opet, a? Pa mora. A ti si bre lud, jebote. A stvarno si lud, brate, si ubacio. A stvarno, brate, on je napisao... Pa idolovo si ga, gledaj. Pa jesam ga izolovo ili spamo, ali treba se ga ubaciš. Ajde, šta, vrtim opet ili šta, brate, ajde, dogovorite se kojima. Ajde, vrti, brate. Gule, samo me slušaj, ja ću ti kažem koga da ubaciš. Vidi ovo, sad nemo. Svi su tu opet, a sve isto. Dobro, bio sam tu, ali sam bio banan, brate, ti si ga banao, jebote. Sve je tu sad, sve je tu, evo toga. Čekaj, pa upali stream, brate. I znači dodaš Nemanju, dodaš Master Playing, dodaš
ovu svi Ivanči. Su to, evo, svi su to, evo, gledaj. Daj prvo da vidim, znači daj mi prvo da vidim imena, ja ću... Ja, Roške, Jovani, Maša, čuti, čuti, Joto. Čuti da vidim. Dobro, dobro, Jovani, Maša, je li tu? Da, jeste. Stani, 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 stani. Ajde, može. Ajde, brat. A šta sad se napunilo, brate, a? Opet dom, brate. Opet mule. Suđeno mu, brate, suđeno mu, nema. Suđeno, suđeno, da. GG, brate, eto, svi su bili tu, onako, još na... Bili smo tu družbe. Evo ti, ponovo se vuklo, jebi ga. Idemo ovaj da... Ček, šta ti, Gifton, koji dance? Aj, si retard. Ovaj, od 200, a? Gifte mu. Pa šta hoćeš, ajde, nešto od 200, brate. Nešto od 200 ili 300, ajde. 200. Šta hoćeš? 300 mu daj, uzmi vrep neki, brate. Koje vrepo ćeš? Da idem vrep. Evo, taj ljubičast je lep, iskreno. Ovaj ljubičast je. Nije mi nešto. Sliperi. Aj, eto, dajem Martinu šta hoće, gift i Martinu. Uuuu, vule legendice! Šta ćeš, aj Martin, šta ćeš igit? Čekaj, samo da vidim koji bi mi se vrepo, koji skin slago, samo da pogledam ovo. Ovaj je kao... Ajde, gledaš 3 sata, brate. A šta, kako veze ima kad smo mi tu, mi igramo, nisam ja neki lik ovdje sa streama. Šta, gledaš 3 sata. Čekaj, ovo je ovako žućkast, neče neke. Evo, opet sam zavrtao krug da im koja bi sad ispo. Evo, opet ja ispo, da. Evo, opet sam ja ispo. Gledaj, opet ja. Ser. Opet ja ispo, da. Aj, čekaj, evo, opet sam zavrtao da im. Nema, brate, suđeno. Upet ja ispadam, evo upet ja! Šta je ovo? Nema ga, Roške. Roške. Sad je Jotov ispao, sad je Jotov. Šta? Sad si ti ispao. A vrtiš bez veze ovako, on? Ja, brate, ne znam koji bi vrep uzao. Da, evo što ja kažem, znaš koji? Može, mogu bi ovaj fiši samo, Martin. Ili ovaj ljubičasti, ili ovaj ljubičasti, brat. Ljubičasti je lepši, ali samo da im... Da im... Uz koji skin, brat. Fiši face bi ti bio najbolji. Joooo... Ili ovaj fiši. Ovo je rozi, sranji, brate, varaj. Ček. Lepi, brat, ovaj rozi, iskreno. Nego da im... Ajde, Jotov. Wait. Šta wait, druž, oko jednog vrepa ja, evo jedan čaj da im vrepovi, znači. A ne znam da bolje možda uzmem vrepovi. Evo, čak da izbrojim koliko imam vrepova, znači s ove strane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11 puta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11 puta 6, odam mi mogu da računam na telefon. 11 puta 6, imam 66 vrepova. Idi na dole, onaj horizon zero down, to su ti ovi u tom poglavlju, onaj hertz horizon. Daj, jel si našao? Od 300, brate, ovaj dance. Dance? Aha, Hurt Reason, to, a? Da. Ajde, brate, sad ću ih tamo. IMVNik Invictus Ivica, pozdrav, brate, subaj se ako si nov. Ajde, ja ne jedan. Ma kakav, ja ne. Ma ne, bre, ja ne jedan si lud, ću igram, ja ne jedan. Aj, bre, vule si poludati, brate. Ja bi da Eto, Martin dobio pederski dent, šta je sljedeće da uče LGBT zastavu, šta? Thanks, Vulex. You welcome. Vule legenda. Stiglo, Martin. Jeste, evo stiglo. Ekstra, brate. Aj, paš. Nesar. Gledajte sad ovo. Nesar. Nesar.
Eto, ja nisam teo pošto imam 189 skinova, imam blizu. Neće mi što neće mi denca, brate, u ovom. U lobiju. Ajmo redi. Znate? Ajmo. Ljudi, slušajte, idem ja setting out. Odigrat se ovaj jedan duo. Evo ova, gledanca, brate. Usači. Znači. Odigrat se jedan duo. Ajde, ako smiješ, Vuk, neće. Ajde, gdje se setim dao. Stavi duo. Eto me zanimljeno, Alex. Ajde. Aleksa, ja moram da idem na nešto, vratit ću se poslaća. Ajde, brate. Ja ću igram malo solo, brate. Čekam Martina. Da izađem, a? Ajde. Lobe, ne mogu veriti.
Ah, GG. 5 healta, ja. Ej! Ej, brat. Martin. Samo sekund. Aj, čekam te. Gde je Vule? Otiš? Gde će? Nemam pojma, rekao će dođe kasnije. Voli ja kasnije sve jedno neću igrati. Došao Nikola brate na krug. Vidio sam stavit će se stvari na bliski. Aj stavi do. Brate nisam mogu da vera. Jepot. A nisi ni ti vero, a? Šta? Da me raid ovaj. Pa nisam verao, rekao sam prvo male on pička, nisam čuo kad sam rekao, ma desam čuo, ma desam čuo, bre. Sobi bre, počeo skačeš ko Miki tamo, ja mislim. Šta to što se nisam snimao, brate, pa je srbil, bat. Beži, nisam mogu verao, brate, ono vidim svi, znači, bukvalno ne gledam laptop, znaš? Da, ja te video, neko volio ti gleda, brate, video, ti si kreativ, GG, brate, GG. Čuješ, Martin? A? Bukvalno nisam gledao, brate, ovaj, kako se zove, laptop, samo vidim svi pišu chat u Land Raid, evo ti je, znači... A zamisli, brate, da nisi ni gledao, buraz. Vidiš ko si sad tremena da trade, majke. Majke. 5 sekund, sad ću im Leonov, ovaj... Live. Jel' bio giveaway? Bio je, brat, giveaway. Nače, brat. Nemam pička. Ajde, bre, gde će idemo, debilu? Leon pička sam rekao. Jo, bro. Ajde, morite idemo. Ajde. Nisam mogu verujem, brate, majke me, beži. Komedija. Komedija, bebe, to... Pa dobro, brate, šta? Sad stavio nekog drugog, brate. Hm? Sad ću stajem galo. Use code Merkonix. Pa nekog što snima tako svaki dan, brate, te reći. A on svaki dan streama, brate, po 3-4 sata i to... Stavit ću Markovnica za Andrilop, neće. Ej, Martin. On 3-4 sata snimam, brate, i to po 2 live-a, znaš.
Pa dobro, i ti tako, kad bi spojio jedan, a on još zarađuje toga. Dobro. Ne mogu be, verujem, pa to... 107 lajka, brate. A ja čuo, brate, da on raida tako, ono... Ako mu koristiš sad si to, znaš, i oreko, aj ću stavim, brate, šta? Što ne? Tebe, a? Ma, ubit ću ga. Pitao sam ga 80. Ajde. Njegov teammate me nokao sam ga, brate. Stižem. Dođi. Ja njega nokao, isto vreme me nokao njegov teammate. Dođi, brate, brzo, nokani lik. Dođi. Gledaj ga lik ovdje u kući. Nije tu njegov teammate. Dvojci. Evo, ubio mu teammate sa nekom. Mora dođi. Mislim, dođe me dižeš, ali... Dobro, ajde, ali se penjiš. Gdje je prošla strela, brate, ne seri? Koliko? Strela, kažem, gdje je prošla. Ja? Strela! Pored... Dobro, brate, čuo sam te brije. Imaš metki, teo ti još jedan, znači. Lele, brate, će me nokoju! Jebate, kako ti me... Za malo me nokoju opet lika. Ti je ditno i si ostavio je ditano, bre. Lele, primetki ti imam. Ajde sad da im jebam kevu, bre. Ne treba sponzor, i da ne znam da na... La, jebali mi kevu, brad. Dakle, brad? Brad. Gledaj ga šta gradi. Recharder mrtvi malo. Pazi, lik je desno, brad. A, pa taj od desno za malo da me iscepa. Ajmo mi u podrum, brate, pa ko dođe došao? Znaš, a, nema podruma, brad. Aj na ovog lika ovamo. Aj ovdje. Aj. Pucao me, Martijan. Dobio B, brate! Nokan. Evo, mene nokali sa strane. Jebi ga, mene nokali sa strane. Ubio sam ih. Kad mi... Leve dvojicu sam ubio, brate. Gle raketa koliko ima. Ne! Zaštekalo mi, brate. Aveć. FPS na nulu. Ajde, red jako. Gle, znaš koliko raketa bilo, brate. Znam verati. Pet raketa bilo, ne? Slušaj, ovog vuleta, brate, ne može verovati isto tako, bože. Gdje ćemo vi? Čekaj sekundu. Ja bože. Mogli smo Craig i nema zajmo retail. Ti vule, brate, bukvalno me sprdate i ja se deren tu po sobi. Šta? A? Pa kad me rejde ovaj, vi niste verujete. Pa ja ti kažem, brate, ti si gori od vuleta, brate. Ovog bre, Mikija.
Miki, brate, dobio $70, ti za raid si počeo da plačeš tu. Brate, pa... Lale! Beži, majke, nisam Mirković, govorio. Mirković, pozdrav, brate. Ala, Leon raid, znači. Nema, brate. Dobre, neći si ti. Ja te nisam čuo iskreno kad si to rekao. Pa da, čuo si. Ti bacio slušalice, si ustao, si počeo da igraš. Nije, nisam bacio, nisam na lupu. Si počeo da igraš. Ko Miki, brate. Možete mi kurac. A meni Miki u glavi, brate. Čujem tebe. Kako se dereš, a meni Miki u glavi, brate. E, si čuo, kaže Miki, pušite mi kurac. Kad mu donirao ne li 70 evra, ali koliko je, brate. Jo, bož. Pušite mi kurac, hater, igraću kao. Jo, brate. Nemamo nikog u retailu sad, GG. Ali zato nema ni luta, brate. To je igrica ko da osjeti da neće ni svoje likovi ni ne da luta. Boga mi... Ne mogu se žalim. Boga mi ti ga imaš, a? Boga mi ga te... Auuu... Da će ja gradamo plavi spaz. Plavi spaz, a? Neće. Ovo je plavi ljubičan spaz, brate. Plavi ljubičan spaz. Jaaa... Nema, brate, mrtvi. Pali ti stream, sajt Invictus Leon i to je to, brate. Brate... Dobio... Neaktivni, brate, ja vidim da ćete vlati baš. Pa da, ono... Vidjet ću. Nema, brate, sad... Ti svi, vratno, nijedan od njih nije lupio zvonce, jes, da će zvonca ti lupio. Neće ni da im zađe, brate, na aplikacije. Ali nema veze, brate, dobio sam sad ovaj. Dobro, nisam mogu veram, jel. Oteži. Uuu, nešto, a kurac. Nešto ljubit će se djoku, nešto ljubit će se. Mnogo mi svetla nešto ubiti, brate. Zamisli, pala je neka donacija, brate. Lala, lala, lala. A ti mi počeo skačeš 100%. Ma gdje ne bi, brate. Ko Miki 100%. Miki legenda, nema. Imamo posle auto, brate. Ovaj Ferarić ovde. Pucaš botove, a? Ne bi. Kola. Nego kola pucaš, a? No da. Nema da koncentracija. Ko ima... Sati, brate, ala, ja ću mi još jednu rundu, brate, pa idem. Ove, postoje još jedna, a? Da, idem, brate. Dobro. Ramadan Mubarak. Šta ti to znači, druže? Ne, brate, sad deli streamovi svaki dan. Nema staje. Ne, eto. Čuješ, Martijan? A? Kažem, sad deli streamovi, brate, svaki dan. Aaaa, naći. Beži, brate, nemam vremena, bukvalno... E, ti će istimaš što je najti. Ma ne, brate, mislim ono, ne znam, stvarno, imat ću ovaj, alo, debilu, znači, ovaj maj mjesec mi je ono, baš sjebam, brate, imam dosta toga. Ja, alo, fulfilci, bato. Još nisam ogledao spaz. Imaš metko je da mi daš za emkicu. Evo ti sve, 98, gdje si? Evo mi za tebe, brate. Jotove! Gdje si, brate, drug? Ja mi Ferrari, da si mi pucao ni lud. No, ja ga skinuo.
tom, ko bi trebalo. Fire! A bre! Šta? Ko će ti reser, brate? Ma jedno sam ga hitao, nije ništa. A, sad neće me čekaš, 100%, 100%. Neke ga napuniš. Ej, likovi jebati. Gde su? Evo, čao si. Aj će, ne puni ga, brate. Ne ga napunimo, da bude 100% onako, najlaganiji. Brate, znaš ti koliko meni notifikacija stiglo? Gle, evo su i. Ma da cepaj zonu, cepaj, mani, cepaj zonu. La. Brate, znači bi ovaj jedan dislike, brate, umirem, znači. Ne mogu. Ne zalazim, gde su goveda, brate? Evo. Na lama! Gde bre? A lama, evo su likovi konjino. Ma ko jebe likovi? Dolazim, Alec. Napucam auto, brate. Gle, ovo ništa nije dalo, ovo mogao. Ma ovde bili, brate, negdje. Znači, ček. Evo, kod mene su. Vlada, ništa ne mogu, brate, šta radi ovaj? Gde si ti? Gle, indijance, brate, ajde, idi, redi. Da seri, brate. Kao. Brate, što sam hardo u običnom game, to me nije jasno. Ajde, sad ću dođu. Idi, redi. Ja ću dođem sad. Brate! Jok. Tu, Martin.
GG ljudi. Gde si bre Martin, ja doslovno brate? Evo me brate, jebika, iskrslo mi nešto. Si tu? Tu sam, gde dobit ću. Te ubili, a? Ale do sam retail pola njih, imao sam gold spaz, jebo sam im keo, ovo bi dobro game mogo da bude da si bio. Jebik. Ajde ću idem. Ideš, a? Idem. Nećeš kreativ malo? Ma kakav kreativ, idem vrat. Spremi sutra. Dobro, vrat. Ajde će se čujem. Ajde.